Ove sedmice ćemo valjda praznovanja privesti kraju, pa da se, što bi rekao naš narod, opravljamo na posao. A dugo nam traju ta decembarsko-januarska slavlja. Počnemo sredinom decembra sa slavama, jedna za drugom, što slavimo, što idemo na slavu, dok ne stignemo do nove godine. E, tu već kreće slavlje na veliko. Nova godina po novom kalendaru, pa Božić, pa nova godina po starom kalendaru, a između badnje večeri, prve i druge večeri posle nove godine, pa mi u gostima kod njih, a onda oni kod nas. Ne čini li vam se da malo preterujemo? Meni se čini da mnogo preterujemo, da nemamo meru ni u čemu pa ni u slavlju. Klasična karakteristika našeg naroda. Svega da bude, a kad bude da ga bude više no što treba. Preterujemo mi kada je rad u pitanju. Mislim, preterujemo u neradu, ne u radu, daleko bilo, to se nama ne događa. Kad počnemo da slavimo, onda počnemo i da ne radimo. Sad, nemaju baš svi priliku da ne rade danima, ali oni koji imaju, oni, brate, baš ne rade. Ne rade na praznične dane, kako im je zakonom propisano, ali ne rade ni dva dana pre i dva dana posle praznika. Prvo se pripremaju za praznik, pa slave na radnim mestima, pa ranije odu kući da bi se kući pripremali. A kad praznik prođe, onda se odmaraju od praznika. Ošamućeni od jela i pića, uz ostatke sa praznične trpeze koje su doneli na posao da se ne baci, evociraju uspomene na praznik koji je naravno brzo prošao i jedni drugima pokazuju fotografije, selfije i tome slično. Posao će da popričeka, plata i onako stiže, radili ili ne radili. Jasno vam je da mislim na srećnike zaposlene u državnim preduzećima. Ostali nemaju pojma o čemu ja sada pričam. Najgori je onaj treći deo, druga polovina januara. Onda sledi otrežnjenje, bez rasonice i drugih otrežnjujućih sredstava. Svašta počne da stiže u tom periodu. Račun do računa, za struju, za telefon, za komunalije, za internet, za mobilni telefon. Još ako je nešto od računa preskočilo iz prošle godine, spisak je znatno duži. Onda idu opomene, utuženja, izvršitelji, ništa nova godina novu u odnosu na staru nije donela. Život ide dalje, a mi smo samo pokušali da kroz praznična veselja zaboravimo stvarnost i pokušamo da živimo kako nam se čini da treba da živimo. A da li je to recept za život? Nije naravno, bar ne za život u svetu u kojem smo, u svetu koji od nas traži da više radimo ako hoćemo da imamo, da budemo odgovorni prema poslu, da zaboravimo kako se živelo u doba druga Tita i prihvatimo život za koji smo se borili na trgovima, u svetu koji ne prepoznaje uživanje bez debelog rada, niti blagostanje bez promene svesti o njemu. Želeli smo bolje da živimo, a nismo prepisali recept. Pa nam sada fale mnogi sastojci za kolač koji se zove bolji život. I sad smo se opasuljili da nam se mnogi od tih sastojaka baš nešto naročito i ne dopadaju. Kasno. Već smo dali banku da se u kolo uhvatimo. Pa sad ko ume, igraće. Ko ne ume, ispada. Šta mislite, da li bismo mogli da budemo bolji? Mogli bismo, što da ne možemo. Kad su drugi mnogo gori od nas mogli, što ne bismo i mi? Pitanje je samo hoćemo li? I isplatili se. Neki su u ovom našem čudnom svetu pokušali, pa su shvatili da ne ide. Što su oni bolji, oni drugi duplo gori. I na kraju bolji odustanu da budu bolji. Pa se pridruže gorima, jer ovi bolje prolaze. I to je mesto na kojem sve padne u vodu. Zato smo uvek na početku. Ipak nije preporučljivo da se menjate. Ako vas je priroda već stvorila da budete bolji. Neki oko vas jure za srećom, a neki je sami stvaraju. U svakom slučaju, koliko god to besmisleno zvučalo, bolje je biti dobar čovek. Dobrota je dobra za samog čoveka, iako će drugi pokušati da je zloupotrebe, kao što su to činili mnogo puta do sada. Što ne menja stvari za ono ko je dobar? Što reče Meša Selimović? Samo izvolite. Poslužite se mojom dobrotom, trošite moju iskrenost, hranite svoje ego mojom ljubavlju, gužvajte moje emocije kao staru hartiju, uzalud vam trud. Nećete postati bolji, nećete postati ja jer treba vam i duša, a nju mi ne možete uzeti i sve dok je imam, ostaću čovek. Neka to bude misao za sve dobre ljude u ovoj godini. Važna je jer sve ostalo dođe i proće.